Jel gledam u kameru, izvini, ili u tebe? Onaj kadar Nine Janković kad se okrene i ugleda samo sebe. Znači, stvarno je onako, to mi je jedna od najstrašnijih scena u celoj seriji. I ne zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal. Zabran, nekom daje, nekom uzima. Pa jeste, mislim, ja sam inače plašljiva, plašim se mraka. Bio je samo jedan put kad sam ostala sama, rasvjeta se ugasila. Ostala sam sama u šumi i imala sam jedno 100 metara do baze. I onako sam se samo u trenutku našla u jednoj jezivoj sceni gde sam krenula da umišljam životinje, senke. Samo izbrisala u trenutku, rekao ne, ajmo u realnost. Ivana Zečević i Pavle Mensur, najhot par NZ, ko je lepši. Hvala puno. Gajit ćemo to u budućnosti, i on i ja. Ja sam upravo saznala da Ivana Zečević ima 26 godina i ne znam kako da reagujem. Imam 25, gazim 26, ali mogu da prođem kao da imam 15-16, što je super. Kalkanski krugovi, u sceni kad se Kubura ubija, mobilni ostavlja na stolu, a zatim kad priđe Ivici iz grade da skoči, mobilni se nekim čudom nađe tamo na Simsu, iako ga nije poneo sa sobom. Aha. Okej, moguće da je mala greščica postoji, ali manje bitno u odnosu na scenu koju je Kubura izneo. Najstrašnija scena u seriji Kalkanski krugovi je Marko Gvera u bazenu. Ja mislim da je ta scena sjajna. Mislim da taj bazen generalno nam je spasio onako, pošto je bilo pretoplo, zaista bilo 3 stepeni, tako da smo se super brčkali svi zajedno. Mlada glumica Ivana Zečević iz Kalkanskih krugova je nešto najbolje od domaće glume što sam videla u poslednje vreme. Hvala Ivke puno. Znači mi, zbog Baba Gube iz Kalkanskih krugova za malo noće zaslomim nogu. Ustala da pijem vodu, onako pospana dok stiguh do kuhinja, okrenem se, a bela jakna okačena na čiviluku kao guba i ona seda kosa do poda. Kakav je to trg do sobe bio i udarac u nogar, kakva budala. Moram da priznam da sam se ja isto tako negde plašila. Mislim, tamo u šumi zaista imala sam jednu scenu sa Baba Gubom. Nije bilo naivno. Kakva gluma, znači Žarko Lavušević maestralan. Zaista jeste, zaista je jedna hodajuća škola i ovom prilikom mu hvala na svim savjetima i svoj podršci. E, ova serija Kalkanskih krugovi, te ovaj hoće ovog da ubije, te Baba Guba, pomozite vi meni pa ću ja tebi, meni uopšte nije jasno ko koga ovde pip. Da ne psujem, sačekajte drugu sezonu, možda će se razotkriti sve do kraja. Bravo, predobra serija, uživala sam ovih nedelja, Kalkanski krugovi. Hvala puno, jako mi je drago da su ljudi uživali i zaista su komentari pozitivni uglavnom. Hvala što ste gledali, hvala što pratite Mondo, hvala Mondo što me ugostio i nadam se da ćemo gledati drugu sezonu i da ćemo se radovati dalje i komentarisati. Hvala.